Ako niste gledali moj video o mikrobilju, ostavit ću vam tu negdje sa strane link da obavezno pogledate, da ja ne bih sada ovdje nešto mnogo dužila. Ovdje je rukola koja će sigurno za jedno 3 dana moći da se jede. Ovdje je kupus i ovdje je kres salata. Zdravo i dobrodošli u moj novi vlog. Nadam se da ste dobro i da imate predivan dan. Ja sam sebi skuvala kaficu, tako da i vi skuvajte sebi, napravite limonadu, kafu, čaj i uživajte u nastavku ovog vloga. Ja sam trenutno na nekom kraćem odmoru, to jest 7 dana. I pošto svakako ja svaki slobodan svoj dan gledam da iskoristim tako da snimam neki video ili editujem. Editovanje traje, što se tiče mojih videa, jako dugo. Nekad znam da editujem 6-7 sati dok napravim thumbnail. Traje jako dugo, nekad čak i duže od toga. U petak, subotu i nedjelju idemo na Taru, u četvrtak mi dolazi sestra, tako da ću najvjerojatnije ovaj vlog da izbacim nakon što se vratim sa Tare, jer prosto želim naravno da budem sa sestrom, da sa njom šetam, da odemo negdje lepo na ručak i da uživamo taj dan. Danas je inače utorak, tako da danas moram da editujem video i gledat ću nešto da zajedno skuvamo i da spremimo. Ja bih voljela da ovi moji vlogovi stvarno budu inspiracija ljudima koji gledaju, mada ću biti srećna da stvarno inspirišem barem jednu osobu. Eto, za mene nema ničeg lepšeg od toga. I htjela sam da danas pričamo na temu, to jest samo ovaj početak vloga, na temu kako pobijediti lenjost. Eto, reći ću vam neke moje savjete kako se ja borim protiv lenjosti. Naravno, u to ne podrazumevam da imate jedan dan u nedelji u kom ne radite ništa, šetate, gledate televiziju, jedete i to je to. Mislim da to svakome treba, ali šta ako se to nastavlja danima i vi ne radite ništa povodom toga? I evo kako se ja borim da budem produktivna u danu i kad dođem s posla, da ne legnem, već da radim svašta nešto. Nekako ja gledam da mi svaki dan bude ispunjen i nekako svaki dan mi je bitan i uvek naravno ne bude baš svaki savršen i kako bih ja htjela i ne ide sve po loju, ali nekako volim da mi nekako svaki bude, da budem zahvalna na svakom danu i nekako volim da mi svaki dan bude lepo ispunjen. Prvo što ja kažem sebi: sjedeći i ne radeći ništa, nećeš apsolutno ništa postići. Tek kada kreneš u akciju i kreneš da radiš neke stvari, tek tada će krenu da ti se dešavaju lepe stvari, neće možda ići sve kako treba, ali sigurno je da će se nešto desiti i da ćeš se prosto i sama osjećati bolje u svojoj koži. Sljedeća stvar koju uradim jeste da napravim sebi neki cilj. Da li je da ću se hranim zdravo? Pa onda zašto? Zato što hoću da budem zdrava, zato što hoću da se osjećam lepo, da mene boli stomak. Prosto kada jedete zdravo, više biljaka, ja se nekako prosto tako bolje i osjećam. Verujem da i svakom. Sljedeća stvar jeste, na primjer, ako hoću da vežbam, pa zašto želim da vežbam? I tako dalje, prosto, ili ako hoću da radim na sebi, šta će to meni doneti? Da li ću imati više samopouzdanja, osjećati se bolje u svojoj koži i tako dalje. Napravite neki svoj cilj, ne bojite se da, nemojte da previše razmišljate, već samo krenite u akciju i vjerujem da će vam se sigurno dešavati neke mnogo lepe stvari. Čak i kad vam se možda nešto ne radi, vjerujte mi da kada odradite neke stvari, prosto ćete se nakon toga osjećati mnogo, mnogo bolje. I eto, ljudi, neću mnogo da dužim. Nadam se, eto, ako se ja setim još nečega, gledat ću da podelim sa vama u toku ovog vloga. Eto, nadam se da ću barem nekome, eto, kažem jednoj osobi, pomoći. Hoću danas da pravim kroasane ili barem kroz ove moje vlogove, čisto dok gledate mene, dok nešto radim, nadam se da vas inspirišem i motivišem. Kao što sam već rekla, da, hoću da pravim danas kroasane, jedne čokoladne kuglice, čisto da imam, eto, nešto
slatko, zdravo, da kada mi se prijede, mada ja sam osoba koja ode u prodavnicu i skoro nikada ne kupim nešto zdravo, nešto nezdravo, tako da prosto glavno mi mrzi da silazim do prodavnice i da idem nešto da kupujem, tako da sam osuđena na to što sam kupila i to je moj savjet vama, da ako želite da se hranite zdravo, naravno gledajte da uvek kupite ono u prodavnici zdravo i da napravite sami kod kuće i neku zdravu poslasticu, odoh ja sada da raširim veš. Nažalost, moram da sušim veš unutra jer sam od terase napravila skladište. Iako sam ja bila uvijek u fazonu kada vidim da neko napravi skladište od terase, ono, ne budi mi dobro kada vidim to. Nažalost, ja sam tu radila isto jer nisam očekivala da će biti ovako lepo i toplo u februaru, tako da moram da se rešim svi te stvari koje imam na terasi i da krenem napolju da sušim. Nije mi ništa lepše nego od lepe terase sa cvićem, tako da morat ću i ja to da uradim. Čizme su mi baš prljave, tako da sada ću ih uperem. Oprala sam već jakne i sve što mi treba za taru. I evo, sada su one došle na red. Nosila sam ih stvarno ceo januar, tako da je vreme da se operu. Evo ga, uključit ću, imam ovaj program Delicates Silk, kao baš nešto što je svila i tako. Ali ja to na to uključujem patike ili čizme, da se ne bi oštetilo. Počela sa pripremom čokoladnih kuglica. Ovdje imam puter od badema, od 150 grama pečenog badema. Naravno, vi puter možete i kupiti, ali mnogo vam jeftinije da ga sami kod kuće napravite. Ovo po želji možete staviti ili izostaviti, ono, malo samo arome vanile. Ovdje imam kraljevske urme, 12 komada. Ja sam njih kupila u Maxiju ili, na primjer, možete, ja mislim da bi 16 možda bilo dovoljno na ovu količinu onih običnih urmi, ako ne možete da ih pronađete. Maxiju imate na meru ili onako zapakovane, naravno ovo na meru je dosta jeftinije, treba će mi malo soli. Ovdje imam mlevene ovsene, ne znam koliko će mi biti potrebno, ja sam ovdje samljela ovoliko, nadam se da će mi to biti dovoljno. Naravno, izmerit ću prosto da vidim koliko ovdje imam i reći vam na kraju koliko sam potrošila. Vidjet ću, naravno, dodavat ću ovog ovsenog brašna, pa dok ne dobijem onu kompaktnu smesu da mogu da oblikujem kuglice i da malo da zaboravim kakao. Evo, koristit ću ovaj kakao, ne znam, ovo smo mi dobili, ali bez šećera, pravila sam jednom kakao već. Tako da obavezno koristite kakao bez šećera i da stavit ću dvije kašike kakao praha. Dodajem urme i njih ću da samenjam sa bademovim puterom. Ja sam ih samo oprala pošto su one dosta mekane, ali ako nisu mekane, već se možda onako osušile, obavezno ih potopite barem ili možda i preko noći ili barem u toploj vodi nekih pola sata. Da vidite kako smesa izgleda, ja sam ovdje dodala 3 kašike vode, naravno vodu dodajte toliko koliko da možete prosto da sve osamljate i evo kako smesa sada izgleda. Ovdje ću dodam sada 2 kašike kakao praha, a soj i vanilu sam malo prije dodala. E sad ovo možete da ostavite, naravno da vam bude krem, ali ja ću praviti kuglice i krećem polako da dodajem ovdje ovsene. Dodavat ću malo po malo da ne preteram.
Evo da vidite kako masa izgleda. Ja sam potrošila 120 grama ovsenih. Možete sad ovo ostaviti barem 20 minuta ako želite da skroz ovo upijem. Međutim, ja neću čekati, malo ću da navlažim ruke sa vodom i krenut ću sa oblikovanjem. Ja ću ove kuglice da uvaljam u kakao, ali naravno možete i u bademe, šta god da imate i u kakao. Današnji ručak, napravila sam ovaj brokoli krompir potaž, baš je onako super ispao, nije ni mnogo gusta, ni mnogo redak. Zatim ovdje imam spanać i onaj falafel iz Dema. Ljudi, zdravo, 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 zdravo! Za mene je danas jedan jako poseban dan jer će ovaj prilazak konačno dobiti namjenu i moću da ga koristim i to me se jako, jako radujem. Inače je ovaj prilazak sa AliExpressa, mnogo je sladak i morat ću da poručim još neke, čisto da imam u rezervi. Nisam sigurna, ali mislim da je bio oko 300 dinara, nešto neće da kusira, ali u svakom slučaju maca koja pije bubble tea. Neću vam tamo ništa sada snimati, već kad bude sve gotovo, prosto delit ću sa vama ideje šta sam gdje kupila i tako dalje. Ako nekog se eto zanima, uskoro će doprema kuću, stan, nije apsolutno ni bitno. Također, ide ćemo da naručujemo i kuhinju koju ćemo čekati pa otprilike 2 mjeseca, tako da znate, eto ako možda neko u budućnosti će opremati stan ili kuće, da znate, to će biti tek sve za par mjeseci, prosto šta god da naručite, to se čeka, tako da mislim, koji je opremao kuću, stan, verovatno i zna, ako imate neke predloge, gdje je dobar namještaj i tako dalje, slobodno možete da mi pišete u opisu videa, ako ste skoro opremali kuću, slobodno mi pišite, ja baš i nemam da kažem, nemam nikog u svojoj blizini da je opremao bilo šta, pa sad nemam koga nešto ni da pitam, već ono idemo, gledamo, tražimo šta nam se svidi i tako dalje. Što se tiče današnjeg outfita, odlučila sam da krenem da nosim ono što imam u svom ormanu, a ne da mi samo stoji. Naprimjer, ovaj sako dobila sam ga od sestre sigurno pre godinu dana i nikada ga nisam nosila. Ona ga je kupila i nemam pojma zašto ga nije nosila, vjerojatno nije imala gde. Malo su mi duže rukavi, inače ona sigurno ima duže ruke od mene jer ja imam kratke ruke i kratke prste, tako da mi uglavnom sve ovako bude dugačko, onako oversize je i meni se baš dopada. Zatim ove, ja ne znam kako i mene vidite, zatim ove parolike iz Stradivariusa koje obožavam i ova majica iz New Yorkera, doću bele patike i naravno moja Desigual torbica. I ljudi, to je to, odoh malo još da pričekam Bojana pošto on dolazi po mene sa posla i onda idemo zajedno. Javljam vam da li je sve prošlo i da li je bilo sve kako treba. Ljudi, čao! Moram da vam kažem da je juče stvarno prošlo sve savršeno. Baš smo ceo dan da mi prošlo tamo i da išli smo naravno i na ručak, onda smo jako, jako dugo projektovali kuhinju, ali mogu da kažem da će da bude baš onako jako, jako lepo, barem taj nacrt koji sam ja vidjela.
Mislim, naravno, ja sam sve virala, ali mislim da će biti onako baš predobra i čekam da stigne. Naravno, trebamo još da izaberemo rernu ploču, aspirator i šta sve to ide, ali imamo 2 mjeseca, možda i više, da sve to izaberemo, pa ću vidjeti gdje šta bude na sniženju i tako dalje. Ja sam se upravo spremila, idem po sestru, stavila sam inače ovu ogrlicu i vidiš ovaj Hey Happiness. Ovaj džemper nemam pojma, dakle, mislim da sam isto dobila od sestre. Dole ove moje omiljene Lindex farmerke. Upravo mi se javila, ide da kupi kartu, tako da moram da požurim i ovaj ide sa onim brzim vozom Soko. Tako da moram da požurim. Mada imam dosta vremena, ali ne volim da trčim i da me ona čeka, tako da ne znam ništa da obučem, toplo je, ali nije baš toliko toplo, ne znam, ona mi kaže da je onako duva neki vetar, ne znam. Razmišljam da li da obučem moj balari sako, pa mislim da hoću, jer bojim se da će mi u Texas jakni biti ipak možda malo hladno, a ovaj blazer je onako dosta deblji, tako da mislim da ću njega, moja ona da si gol torbica i bijele patike, mislim da će to možda bude lijepo. Još da stavim parfem i to je to. Što se tiče današnjeg dana gdje ćemo svići, nemamo pojma. Jedino smo se dogovorile da idemo u Bosiljak na picu i tamo idemo sigurno. A sad gdje ćemo, šta ćemo, nemam pojma, negdje ćemo vjerovatno da odemo da prošetamo. Ja uveče moram naravno da se pakujem za Taru jer sutra rano krećemo. Inače, ovo mikrobilje mi je toliko narazno, tako da to moramo ili da večeramo ili jutro doručkujemo, jer ako ga ostavim propršio neće imati kola da ga saliva. I ljudi, neću više da dosađujem, odoh, pa se čujemo kasnije. Evo ga, bili smo u demu, ponovili se i šetamo. Lepo. Ovo je baš interesantno, baš je lijepo. Evo ga, došli smo upravo kući, šetali, uživali ceo dan. Bili smo do Kineza, stiglo mi je nešto iz AliExpressa, bili smo u DM-u i Maxiju. Pogledajte, molim vas, ovaj džemper koji je bio samo 890 dinara. Pogledajte koliko je lijep. Baš nemam nijedan ovako lep džemper i jedva čekam da ga nosim. Mislim da je bila još neka boja roze, ali ta mi se baš i nije dopala. Pogledajte ova srca, koliko je lijep i tako je mekan i svašta nešto ima kod Kineza i uvijek bude nešto ovako malo drugo. Evo, na primjer, ovaj džemper nigdje nisam vidjela po ovim drugim radnjama i stvarno imaju svašta nešto interesantno i pogledajte. Od Kineza ovozno džempere i odeću, svašta nešto imaju. A u suštini to je ista roba kao i u Terranovi, New Yorkeru, Bershci i Stradivariusu. A zatim, evo da vidite šta mi je stiglo sa AliExpressa. Ovo je kao lančić sa slonom. On je kao dobra sreća, pa sam ga eto uzela. Zatim imam ove modle u obliku srca. Još ću vidjeti da li ću praviti neku čokoladu ili nešto tako. Vidjet ću, još nemam pojma ni ja.
I zatim uzela sam, ja ovo moram da izvadim da vam pokažem bolje. Ovako, jedna minjuša je ovaj oblak, a druga je avion. To mi se nekako baš svidjelo i presetko je, naravno, dobila sam ovo što ide uz minjušu. Ajde, pokazat ću vam sad šta sam uzela kod Kineza. Trebala mi je šnala i gubica, pošto baš nemam. I pogledajte ovo koliko je slatko, imaju razne neke tako sa leptirima. I ova je bila, ja mislim, 150 dinara. Zatim, uzela sam jednu gumicu jer mi baš treba. Ona je bila 120 u nekoj, što znam, nebo plavo boja je, ali ne znam kako se vidi sad na kameri. I dva para crnih čarapa. Zatim idem pokužem, evo, smaki, jer ništa specijalno, ovo je uzao Bojan, voli to da jede smoki i kokice miks. Zatim, ovaj keks je na baš dobrom popustu, koliko sam vidjela u nekim prodavnicama, on budi preko 200 dinara, a sada na akciji u maksiju 110 dinara. Ja sam ovo kupila i prošle nedelje, ne znam do kad je na akciji, mislim da do 14. februara. Nisam baš sigurna, ali eto, proverite. Mislim da imaju na aplikaciji ili tako. Mislim, može i bez aplikacije, ali nisam sigurna gdje može to da se vidi katalog na internetu. Ja mislim da sam ja tamo vidjela. Tako da sam uzela sada dva. Prošli put sam isto uzela dva. I baš je super akcija. Uzeli smo jaja da možemo ujutro da pravimo sandviče. Zatim uzeli smo ovu pavlaku sa krastavcem i mirođijom. Zatim uzeli smo gaudu, dva ova soka, mandarine i ovo je onaj tortilja čips. I evo da vidite zemlja, mislim ništa specijalno, ovo je Sara uzela ovaj kao pirinčani čips sa paprikom. Onda sam ja nam uzela da imamo sutra za put ovu Nutribelu sa keks bogat vlaknima sa narandžom i džumbirom. I ovo je Sara uzela vlažne maramice, zatim ona je uzela ovu micelarnu vodu. I uzela sam nam ove bobone, to da imamo za put, i eto, to je to što se tiče ovog hola. Evo da vidite samo kako džemper stoji. Presladak je i premekan. Prelep je stvarno. Evo ga, pakovanje u toku, to je pidžama. Nisam nešto puno ponela, trebam još da spakujem kozmetiku, šminku, donji veš, čarape i tako dalje. E, sad mi je odlična kosa. Sestra mi je skratila krajeve i sad je super, skoro zdrava, baš mi se sviđa. Odoh sada da ovo sredim, to je da usisam svoju kosu, idemo da spavamo, sutra idemo na taru. Tako da ja ću ovdje završiti moj vlog. Vama hvala puno što ste ga pogledali i vidimo se uskoro u novom. Ćao!